Zahvaljujem.Reč ima narodni poslanik Saša Radulović. Jeste sigurni da imam reč večeras, pošto juče niste dali? A danas izgleda mogu i rotacije i sve u redu, jeli? A juče je kažnjavanje. Imate čistu desetku. Pa nemam ja nikakvu desetku, nego vi ne poštujete poslovnik. Ovo je neverovatno, malo pre što sam čuo kako kazaste vi, zato što ste izazvali repliku, ne dajem repliku. Znači, vi ovde zaista pišete poslovnik kako stvari idu. Jel? Hoćete vi o temi, gospodine Radulović? Danas razgovaramo o osam tačaka dnevnog reda koje su zgurane u jednu. Znači, pet zakona, tri sporazuma. Da pročitam zakone. Zakon o upravljanju aerodromima. Zakon o stanovanju i održavanju zgrada. Zakon o transportu opasne robe. Zakon o izmenama i dopunama zakona o komunalnim delatnostima. I zakon o javnom i privatnom partnerstvu i koncesijama. Kakve veze ovih pet zakona imaju jedan sa drugim, to ni sam predlagač ne zna, a sigurno ni onaj ko je predložio da se ove tačke spoje u jednu. Da bi građani znali zašto se tačke spajaju u jednu, diskusija po jednoj tački dnevnog reda, po jednom zakonu, tipično traje 2 do 3 dana. Toliko je potrebno da se prođe kroz zakon, da se diskutuje prvo u načelu, posle po amandmanima, da bi onda mogli zaista da raspravimo zakon. Međutim, pošto vladajućoj većini rasprava ne treba, oni se i ne pripremaju za ove sednice, pošto u tim sednicama, kao što smo čuli prethodnog govornika, o svemu je govorio, samo ne o ovim zakonima. I vi se niste, kolega Raduloviću, pripremili za sednicu jer ne pričate o zakonima, pa vas molim da se vratite na temu dnevnog reda. Pošto prethodni govornik, niste ga prekinuli ni jednom, a pričao je o 70 stanova na Vračaru, o budžetu Smederevske Palanke, ne znam kako vas nije sramota da se meni mešate. Znači, ako imate 70 stanova na Vračaru, Vračaru, treba da podnesete krivičnu prijavu. Da ljudi koji su otuđili stanove završe u zatvoru. Ako je neko u Smederevskoj Palanci kršio zakon, treba da završi u zatvoru. A ne da ovde maltretirate skupštinu i građane, govoreći o stvarima koje nemaju nikakve veze sa dnevnim redom. Znači, ovi predlozi zakona i skupština je zakazana u petak predveče, da bi sednica bila zakazana u ponedeljak. Da bi skratili vreme, da uopšte poslanici mogu se spreme i da ozbiljno diskutuju o ovim zakonskim predlozima, tako da umesto o svakom od ovih zakona da raspravljamo 2 do 3 dana i da zaista vidimo šta se tačno u njima nalazi, oni su svi zgurani u jednu raspravu od 2 do 3 dana. Da ponovim, aerodromi, stanovanje i održanje zgrada, transport opasne robe, komunalne delatnosti, javno-privatna partnerstva i još tri sporazuma. Ovo je krajnje neprihvatljivo. Kad pogledamo sam zakon, hvala vam za dobacivanje. Imate još nešto da kažete? Nisam čuo, još jednom. Znači, kad je zakon o stanovanju u pitanju, naravno da je potrebno uvesti red u oblast stanovanja, jel? Zakon koji je danas na snazi je od prva verzija je bila 89. godine, pa nakon toga 92. godine i do danas je tu uz par izmena u međuvremenu i onda se pojavlja ovaj zakon koji je blago rečeno loš. Imaće katastrofalne posledice. Jako je važno da građani znaju da ovo utiče na sve građane Republike Srbije koji žive u stambenim zgradama. Na sve građane. Neke drakonske mere koje su stvarno potpuno neprihvatljive i u uređenim zemljama na koje se tobože ovo poziva. Ja sam živeo i u Nemačkoj, i u Kanadi, i u Americi. Ovakvi zakoni tamo ne postoje. Pa bi imao jedno pitanje, pošto onog trenutka kad je ovaj zakon o stanovanju ušao u Skupštinu, a to je bilo 22. novembra 2016. godine, u tom zakonu je bio jedan član 153. Pa me interesuje gde se denuo taj član i kako se uopšte našao u tom originalnom predlogu, pošto je Blic imao jednu naslovnu stranicu o ovome i onda je to povučeno. Inače, od Milja je ovo zvano kumov zakon, odnosi se na kuma premijera. Znači, taj član je govorio o pravu na kupovinu stana u javnoj svojini koji se koriste po osnovu ugovora o zakupu na određeno vrijeme. Znači, praktično svi oni koji su zakupili državne stanove, pogotovo Diposove vile i stanove, su po tom članu trebali da dobiju pravo da ih otkupe i to da mogu da plaćaju 20 godina u dinarima bez kamate.
Pa me interesuje da nam ministarka kaže kako se ovakav član uopšte našao u predlogu zakona, zašto su ovo uopšte predlagali, a onda na kraju zašto su ovo povukli. Što se tiče ostalih odredbi, i poslanici SNS-a non stop dobacuju, pa bih zamolio da prekinu. Znači, nećete, tako kažete, to nam je voditelj, Đukanović nam govori da neće, jel? Znači, ovom zakonu o stanovanju uvode se neke stvarno drakonske mere, uvode se upravitelji zgrada. Način na koji je zakon koncipiran je da onaj ko je upravnik zgrade, ako ga bira skupština stanara, da ima velike obaveze, da ima zakonske obaveze, tako da je jako malo verovatno da će se ljudi iz grada prihvatati tog posla uopšte, zato što je veliki posao, velika odgovornost, nema nikakve naknade. I time je otvoren prostor za privatne upravitelje, za koje interesantno Privredna komora Srbije, jedna parazitska institucija, će da bude ta koja će licencirati upravnike zgrada i koji će oduzimati licence. Ovo je primer kako partokratija sebi gradi prostor za uzimanje reketa. Kao kod notara i kao kod izvršitelja. I onda imamo i deo gde opštine uvode prinudnu upravu, gde će same postavljati te upravnike zgrada i praktično time namještati svojim ljudima da to vode. Da li smo recimo u zakonu uopšte videli koliko zgrada ima i na koliko ljudi se ovo odnosi? Kad je napravljen ovakav sistem i zašto Privredna komora Srbije? Znači, to je jedna paradržavna institucija u kojoj su naterani privredni subjekti da budu članovi. A to je jeli tema i posebne diskusije. Zatim, imamo gomilu kazni u samom zakonu koji propisuje šta će se tu desiti ako se ne naprave pravna lica za svaku zgradu. Da bi građani znali šta ovo znači, svaka zgrada u kojoj imate dva vlasnika, dve stambene jedinice, će morati da naprave pravno lice, da ono dobije PIB, matični broj i račun u banci. Tako da očekujemo da nakon ovoga verovatno dođe neki zakon o porezima na te stambene zajednice, pa i neko zapošljavanje u njima, jer ko će voditi knjigovodstvo, ko će se baviti svim tim poslovima i kako će ti ljudi za to biti plaćeni. Ništa zakonom nije predviđeno, a predviđeno moranje. Inače, na zapadu postoje ove korporacije, ali one nisu tako koncipirane da moraju svi da ih imaju, nego su koncipirani tako da kad neko gradi novu zgradu, može da napravi takvu korporaciju, može naravno i kasnije, pa ljudi kad kupuju stanove u takvoj zgradi, znaju na šta se obavezuju. A ne ovakvim merama nametnuti nešto što zaista nema apsolutno nikakvog smisla. S druge strane, ima smisla nametnuti obaveze vlasnicima stanova, vlasnicima zgrada, donositi propise koje se na njih odnose, ali terati sve da prave korporacije, da prave pravna lica koja će biti onda odgovorna, koja će imati svoje troškove, koje moraju da vode knjigovodstvo, je potpuno besmisleno. Biće veliki revolt zbog ovoga. Kad građani shvate šta im se dešava, biće veliki revolt, posebno kod prinudnih upravnika. Ja ne znam kako će se to sprovesti kad opština pošalje nekoga ko hoće onda da od stanara u zgradi uzima podatke i da im nameće bilo šta. Znači, ovo je jedno nakaradno rešenje koje ne bi trebalo da postoji. I za kraj da dodam deo oko ovih zaštićenih stanara. Ministarka je ovde objasnila kako postoje ti zaštićeni stanari negde u Knez Mihajlovo, imaju neke stanove od nekih 70 kvadrata. Do sad su plaćali 9.000 dinara mesečno, a sad će država kao da popravi poziciju, pa će to biti 18.000 dinara, a u stvari tržišna cena je 49, ili kako je već ministarka otprilike rekla. Pa je sad moje pitanje, ako su to privatni stanovi, otkud državi pravo da zahteva od privatnih vlasnika da vodi socijalnu politiku, pa im nameće cenu od 18.000, ako je tržišna cena zaista 49. Znači, imamo jedan veliki raskorak oko toga i kakve veze ima socijalna politika sa pitanjima vlasničkih prava u stanovima. Znači, ako hoćemo da rešimo socijalnu politiku, to mora sa socijalnim kartama, to moramo da znamo ko su socijalno ugroženi građani, a ne da se to radi na ovakav način i ponovo daje rok od 10 godina. Podsjetiću predlagača da je prethodni zakon iz 92. godine nalagao opštinama da u roku od 10 godina reši status svih tih
zaštićenih stanara, pa se ništa nije desilo i evo sad ingeniozno Vlada ponovo rešava isti problem na isti način dajući rok od 10 godina. Tako da se vratim nazad na ovo pitanje, gde nestao onaj član 153, zašto ste ga uopšte stavljali u zakon po kome bi oni koji su zakupili vile Diposa i druge državne stanove i vile, jeli, su mogli da ih otkupe na 20 godina bez kamate u dinarima, zašto ste to uopšte predlagali i zašto je nestao taj član zakona? I ovaj drugi deo, da li ste svesni koliki ćete revolt izazvati kod građana? Jer ovo nije uvođenje reda, ovo je uvođenje nameta i pravljenje haosa. I za kraj, bilo je par primetbi oko toga, tobože bilo ranije partijsko zapošljavanje, sad ga nema. Ja zaista ne znam odakle vam obraz da tako nešto kažete, pa građani Srbije jasno znaju na šta to liči. U Srbiji ne možete da dođete do posla bez partijske veze. Hvala.